Mi smo imali lokalne parlamentarne republičke izbore. Na lokalu su postignuti rezultati takvi kakvi jesu. Mi nismo suštinski zadovoljni onime što smo postigli na tim izborima, ali je činjenica da smo posle izbora formirali legalnu, legitimnu vlast koja je prekrojena, mogu da kažem slobodno, grubo prekrojena kupovinom odbornika. I to se nije desilo samo u Aleksincu, to se desilo u većini opštini gradova u Srbiji. Tako da što se tiče izbornog zakona, što se tiče svega onoga što se dešavalo posle izbora, lično smatram, a to je stav i moje stranke, da ovakva godina ne bi trebala se ponovi. Naime, ljudi ne bi izlazili na izbore kad ne bi glasali i određivali ko će ih u budućnosti voditi. Mi jesmo, kažem još jedan put, formirali bili tu vlast koja je trajala kratko, ali u principu oni koji su na republičkom nivou i koji su trenutno na lokalnom nivou su pokazali da izborna volja građana ništa ne znači, da to jednostavno raznoraznim marifetlucima mogu da prekroje i da to naprave da to izgleda drugačije. Što se tiče predizbornih obećanja koje su dali ljudi u predizbornoj kampanji, slobodno mogu da kažem da ništa toga nije ispunjeno, da na perfidan način pokušavaju da serviraju građanima na istini laži. Međutim, mi prosto znamo kakva je situacija ovde. Ja sam o tome pričao i za skupštinskom govornicom. Izbori se ne raspisuju zbog toga da bi jedna ili druga stranka sprovodila svoju politiku, već zbog ukupnog zadovoljenja na neki način građana i svih onih koji su učestvovali u izborima. To se u našem slučaju na lokalnom nivou nije desilo. To govori veliki broj zaposlenih u lokalnoj samoupravi, preduzećima i ustanovama na lokalnom nivou, tako da bila ne ponovila se i siguran sam da se neće ponoviti više. Politička klima i sve ono što će se dešavati na lokalu u dobroj meri će zavisiti od toga šta će se dešavati na republičkom nivou. Pouzdano znam kakvi su ciljevi postavljeni ispred republičke vlade i republičke skupštine. Duboko sam uveren da sve ono što su obećali građanima i onima koji su na neki način uticali na to neće moći da odgovore. Smatram da će 2013. godina biti teža od prethodne i da će izazovi koji su stavljeni pred lokalnom vlasti, pred republičku vlast, uticati na to da i jedni i drugi na neki način ne mogu da odgovore izazovima, su preveliki i siguran sam da ćemo sledeće godine imati preispitivanje volje građana. Siguran sam da će toga biti na republičkom nivou, da li će biti na lokalnom, ne znam, ali sam siguran da će sve to što će se dešavati na republičkom nivou duboko uticati na ono što će se dešavati na lokalu, pa i kod nas uopšte.